Čekaj, smiri se bre. Okej, mislim da čuno što pričam sam sa sobom. Ali nema veze, dobrodošli u novi video. Znate ono kada nemate šta da snimate, u naslovu stavite ime nekog poznatog youtubera ili to bude clickbait ili tako nešto. E pa, baš to ću ja sad da uradim, okej? Ste rekli ne? Mislim da mi malo ulazi. Ne. Okej, ako ste rekli ne, vi ste bili u pravu. Nije okej, brate. Ali ja to hoću da uradim. Želim da vidim koliko pregleda može da se dobije. Možda posle obrišem ovaj video, ali samo uglavnom želim da vidim da li su clickbaitovi uvek bili popularniji. Zato što ja mislim da jesu. Clickbait for life, brate. Okej, uglavnom. Evo, ja ću staviti ime. Ajde, neka bude... Stavit ću neko ime... Ajde, PewDiePie, ne. Date balkanskog. Muđa, da. Ajde, stavit ću ime Muđe u naslov i onda... Svi pogledajte, lajkujte, like. O! I onako ću obrišam ovaj video, tako da... Poz! Čekaj da vidim kako se bro ovo gasi. Uglavnom nije važno. Da, i zaboravio sam da napomenem. Uskoro izlazi sljedeća epizoda. Retardirani crtež 4 ili 3? 4, da. Retardirani crtež 4. Ili vam je draže priča o Vuku posljednja epizoda. Vi napišite u komentare šta biste radije želeli. Retardirani crtež pretposlednja epizoda ili priča o Vuku zadnja epizoda. I to je bilo sve od mene i ovog videa. What? Okej, uglavnom to je bilo sve. Ćao. Glupa kamera.